kako se ti odnosi sada sa sobom? Sa Aleksandrinim dečkom, mužem. Who's that? Znači, niste u dobrom odnosu. Nismo u dobrim. Jednostavno, za mene tad prekinuta komunikacija. Jeste tada prekinuli komunikaciju? Da, ja nisam. Jeste ti njemu obratila i na jedan mogući način posle toga? Ne, zato što ne želim da se mešam Aleksandri u njen izbor, niti njoj da pravim probleme, se zna moja jezičina, zna se kako ja nastupam. Ne želim to da priđe na moju ličnu osnovu, jednostavno nema ni svrhe ni poente. Ako je ona odabrala, to je to. Znači, ako je ona sad sreća sa njim, super, ja sam još srećnija, ali ja ne mogu da kažem da sam ja u normalnim odnosima s tim čovjekom, zato što se ja ne bih javila njemu da ga vidim. Ja ne bih rekla zdravo i ne bih pružila ruku i ne bih, nego bih se okrenula u drugu stranu i otišla. Ja to ne mogu da kažem u super sam odnosima. Da. Dobro. Nećemo više to komentarisati. Mislim da smo dovoljno dirali tvoj, što se kaže, privatni život i porodicu i sve. Da mi malo pređemo na ove naše teme što se sada provlače kroz razne medije. Kako komentarišeš pobjednicu Zadruge 6? Nikako. Zanima me tvoje mišljenje. Mislim, ti znaš da je to sada najaktuelnija tema. Uvijek se komentariš u pobjednici Zadruge, uvijek se priča o učesnicima, o tome da li je neko zaslužio pobjedu, nije zaslužio, ko je trebao da pobjedi. Mislim da apsolutno nije trebalo. Moje lično mišljenje, ja nju ne poznajem, znači ne znam kakva je, ali ja je ne mirišem. Znači, to je moj stav. Ja imam pravo da ne mirišem koga ja hoću. Naspram onog što sam videla. Ja se izvinjavam. Nema dobru reputaciju, jako lošu reputaciju ima. Znači, pobednik ne sme takve stvari da ima. Po meni je apsolutno nezasluženo, ali verovatno je nekom zaslužila, ne znam, ne želim da ulazim u to, kako se glasa, sabira ili ne znam nija šta. Ne mogu da poverujem da nju narod voli, zato što ne znam kako možeš da voliš nekoga za koga se takve stvari vezuju. To pod jedan. Koje stvari? Pa što je zovu Bujanovac, da li je igrala, da li se prodavala, ne znam i ne zanima me. Ali ako 100 ljudi tvrdi tako nešto, a ti ne demantuješ konkretno. E, to je ono što ja kažem. Jel nije istina? Eno ti sud. A ne, znaš, ja baš me briga šta si ti rekao. Pih. Mene da bude baš briga ako neko kaže da se ja prostituišem. Pa prvo bi ga polomila, a takvog polomljenog isporučila u sud da plati kaznu. Znači, kod mene to tako funkcioniše. Znači, zbog toga mi se ne dopada. Ne dopada mi se plakanje bez suza. Ne dopada mi se imitiranje tebe. Ti si moja drugarica, ja ne volim da vidim tamo pokušaj klonova tebe, tvojih obrva, tvoje kose, tvojeg ponašanja. Ja to ne volim, ja to kažem. Pa onda idemo lančano dalje. Onda sam nekome bila rekla da mu ne treba takva devojka i da sam ja u šoku. Zato što se pokazalo ubrzo da mogu da kažem, ali nisam rekla. Ne želim da se mešam u tuđe živote. Ono, jel sam rekla. Svataš, i sad ova neka priča, jao, još vezana za nekog kog nikako ne mogu da volim zbog izgovorenih reči moje drugarici, mom prijatelju. Koja pobjednica? What the fuck? Znači, i drugo mesto. Molim? Uvijek se setim, molim? Što je klip sad na TikToku? Molim? E, to sam ja. Ja ću samo da idem tako i da vičem, molim? Ja stvarno ne znam te kriterije. Šta je drugo mjesto? Drugo mjesto je Ana. Da. Čurčić. Pa to se ne zna ko je već je folirant. Jel stvarno misliš da je Ana folirant? Da. Da, prvo što sam čula od nekih osoba koje su rekli da im je ona pričala, još dok je bila unutra, da sam ja nju zvala da je podržim. Da, baš sam čuvena po tome što zovem ljude da ih podržavam, zabole me dupe, kad moram tako da kažem. Druga stvar, ja sam neko, i tu uporno pričam, neko ko je pretrpeo nasilje jednom i nikad više. Pokupiš se i odeš. Ja sam otišla kod drugarice da pravim šator na podu. A ti koja imaš beogradski mangup i idemo, saloni, stanovi koji se prokockavaju ili ne, ne zanima me, ti si imala i tekako gde da se skloniš. Ili da izbaciš dotičnog uljeza. Ako je uljez. Ja sad ne znam ko je uljez. Ti ne znaš sad ko je uljez. Da li je Zvezdan uljez ili je ona bila uljez? Ma to pod ruku ide. Što misliš, hoće se pomiriti? Nađe vreća za krpu.
Pa možda tajno da, znaš, jer to se kalkuliše. To su Dalila reality fanovi. Ja i ti jako dobro znamo šta su reality fanovi. Ko gleda tri godine reality i grebe da bi ušao unutra? To nije reality takmičar. To je neko ko je pomislio da je pokupio svu pamet sveta. Znači, sad ću ja malo budem Dalila, malo ću biti Ljuba, malo ću budem, ne znam, Ivan Marinković. Pokupi tako šta misli da je bilo interesantno. Ljudima ulazi unutra i prode neku priču. Alo, priča pala. Oro pao. Backupovi napolju, adjutanti, ekipa. To se sve sad vidiš kako, znaš, to su sve reality fanovi. Znaš, tako da sam ja iskreno ovom sezonu zgrožena. To je ušla kamara njih koji misle da su naučili reality. Sad jedan glumi Finoću, kao, znaš. Drugi je kao Bitanga. A što su kukavice? Pa ja ono nisam videla u životu. Jel može reality da se nauči? Ne. Jel možeš sad da pokupiš od ljudi što smatraš da je kod njih bilo najkvalitetnije u realitiju i da tako sa tim planom i programom uđeš u jedan prostor koji je zatvoren, boraviš tamo 10 mjeseci i pokušavaš imitirati bilo koga. Evo ti primjer, odličan. Možeš da uđeš. I šta će se desiti za jedan dan? Pada maska i ti si to što jesi. Evo ulazak. Ja to, zubići, ovo, ono, puf, sutra. I ima temperaturu. Alo bre, pa da je meni neko radio što ona priča da je njoj radio. Temperatura, benzin, brate, da se samo zapali ako mu je veća temperatura i da izgori. A ne, ja, beži ti, ja ću. Koje su to priče? Možda ja nisam s ove planete, otko znam. Možda je to normalno, ja nisam normalna. Ali po meni, znači ja uvek ženama kažem, može da ti se desi sve i svašta. Možeš jednom da pružiš novu šansu, pomisliš da će se neko promeniti, ali pođi od sebe, nećeš se ti promeniti, neće ni drugi. Ok, drugi put, ponovi si isto. Treći put, nemaš pravo žalbe, nemaš pravo ni na šta, to je tvoj izbor. Znači ako ti sediš 13 godina, 12, 15, 17, 9, ne mogu da se dogovore, i pričaš da je to neko ko je zločinac, mislim, zločinac jeste, osuđen pravosnažno za to. Zločinac jeste ubica. Ja sam ga jedina tako nazivala. Koji koleđi? Zatvor, brate. Nisi ti bio na koleđi, nisi bio u zatvor zato što si ubio čoveka. Ćao, ti si ubica za mene. S drugima možda budeš princes Krofna, ne zanima. Znači, ona priča o tako čoveku. I onda kao, on je manipulator. Ne, batice, vi ste pomislili da ste manipulatori, ali ste toliko loši da ve manipulacija i oca bi pre mene izmanipulisao za kolač nego oni da im poveruju. Da li je Ana smatrala da će ona odnijeti pobjedu? Da. Da li je ona bila sigurna 100% da će njoj voditelj kada podigne ruku i da kaže ti si pobjednik? Da, ona je ušla pobjedi. Ona je ušla sačeka kraj da je proglase za pobjednik. Koliki je šok bio za nju na Bini? Pa to je njena faca sve rekla. Kada je sjela? Pa da. Iskreno, ja sam rekla, nabrojala sam par ljudi u koji su spadali te vrhuške, da ne bi voljela pobedi. Ja sam rekla, po meni, divna DNK. Meni bi puno srce bilo da je pobedila. Neko takav. Neutralno. Ma neko ko ne igra reality. Ne, ja sam komentator, znaš, pa ustaje, pa se pravi pametan, pa ja sam ovo, ja sam ovo. Nisi, brate, ti ništa. Ti da si nešto, bio bi napolju nešto. Ja sam lepo njih pitala, na farmi bila. Znači, kad sam ja bila gazda, ja sam postavila zadatak. Dobar dan, ja vas ne poznajem, ja sam ovde palac Marsa kao što i jesam. Da li možete da mi se predstavite? Ko ste, šta ste? Šta ste uspeli u životu? Mislim, čime se bavite? I to, koje ste škole završili? Znači, što je to bilo? Pa ako ti nemaš o sebi dve rečenice, da kažeš, šta ću ja da kažem o tebi? Koje zanimanje ti imaš? Ja ušla, promovišem svoj program, evo ti najbolje znaš. I ti si bila na mom programu i reklamirala me. Ja sam to promovisala. I bit ću opet. Dobrodošla. Vraćam se. Iskoristila sam svaki sekund na televiziji Aleksandre uživo, mršavila, ljudi gledali. Ja spremala obroke. Išla da kockam, da kupim Red Bull, da ona ima uveče za trening. E, to je kad imaš zanimanje. Ulaziš da promovišeš posao. A ove što ulaze, njihov posao spada pod prekršaje javnog reda i mira. Zato se ide malo u prdekanu, zato što su im zabranjena ta njihova zanimanja, pa niti sme da ustane da kaže čim se bavi, a kamo li još da promoviš? Šta će promoviš? Mislim, doduše, pokažu to neko svoje umeće tamo, u skakanju, oralu, ovome ili onome. Znaš, ali opet ne možeš uplatiš na žiro račun.
sataš, pa se plati porez, pa upona. Znači, pada u vodu. Može da uđe onaj ko može da kaže, ja sam sportista, pevačica, voditeljka, autolimar, ja prodajem balone, imam prodavnicu plastike, ali tamo većina njih, kad ih pitaš ko su, ne znam, ni oni sami,